Pa rekao sam, kad smo pričali, brate, da me je ono fazom sramota zbog njenih nekih postupaka, prvenstveno zbog onog što radila na polju. Drugo ovdje, brate, što danas sam saznao da je ovaj, stvarno povela Banetu, brate, da ima povlasticu u produkciji, da će da snime pesmu i neke gluposti, brate, nisam mogu da verujem. Kako to vezi ima sa mnom, malo, to je meni da to pričao. Nije to vjerovala, nego je rekao da on njoj to rekao, ja sam bila to. Poverovala sam. Znači, ne mogu da verujem da je devojka... Nebitno, brate, koji god dan, brate, da poveruje. Bane, zvani, Bane... Da on ima neke povlastice ovde, pazi, Bane, da ima povlastice... Odakle tebi još sam poverovao, brate, u to? Rekli su mi ljudi, bre, koji su bili na sluče. Da sam ja poverovala to, da ćemo snimati pesmu. Da, da si se nervirala ovde danas, da si skakala njega, da nisi poverovala, ti bi se smela te, bre. Aj, Bane, rekao da si rekla, ajde, ispite te. Sam rekao, dječko, možda... Jan, kak je ja svoje postavke, ja kažem, šta me, brate, sramota da slušam od drugih ljudi, da čujem, brate.